Ti koji si stigao? Drugi. Drugi? Šampione, kako se zoveš? Kosta Neko. Kako? Kosta Neko. Jesi se umorio? Da. A? A jesi mogao da budeš prvi ili ovaj brzo trči, ovaj tvoj? Brzo. Ko ti je vaspitačica? Milka. A jesi trenirao malo za ovo? Da. Gde treniraš, u nekom klubu? Ne. Negde. A šta voliš od sportova? Fudbal. Fudbal, bravo. A ti kako se zoveš? Sergej. Sergej. Koji si stigao? Šta? Sad tu ja si. Dok si trčao, je li teško bilo? Ne. Nije bilo teško. Jel voliš da trčiš? Da. Voliš? Da. Kako se zoveš? Sergej. Sergej, da. Ko ti je vaspitačica? Milka. Milka. A ti kako se zoveš? Šta ti je to na oko? Pao si. Jesi se umorio? Ne. Ne. Je li bilo lepo? Odlično. Bravo. Super.